Ćao drugari, veliki pozdrav sa nešto neobičnijeg mesta gde mi snimamo emisiju. Ovoga puta smo na terasi našeg muzeja, a uskoro možemo i da krenemo sa otvaranjem sličica pre nego što vidite naravno Milicu, vreme je da krenemo. Ćao drugari, tu sam ja danas sa Tamarom naravno da joj pomognem da sakupimo sve sličice u našem albumu. Ja sam malo preizbrala da nama fali 12 sličica. Uvek mislimo da se bližimo kraju, međutim što smo bliži to nam je teže da sakupimo, pa evo ja bih odmah prešla na izvlačenje. Milice, da li se slažeš sa mnom da ovoga puta otvorimo 5 kesica, s obzirom da se bližimo kraju, a da jednostavno nikako da nađemo. Tako da imamo što više sličica, otvorimo kesica, tačnije imamo veću šansu da osvojimo nešto. Da li hoćeš da otvorimo neku kesicu koja se nalazi ovde ili ćeš preći na kutiju odmah? Ajde, možemo ovde. Evo, samo da... Ova mi je delovala. Naravno, kutija je sad već poluprazna, s obzirom da smo dosta sličica otvorili. Krećeš ti. Pa ja sam na svoju ruku. Samo si sebi utvrdila pravila. Jel može, jel se slaže? Ajde. Opala. Molim te samo da nam pričaš šta smo to izvukli. Ništa što ima veze sa crvenom zvezdom. Kako si zadovoljna tvojom prvom kesicom? Nikako. Nikako? A ima još 4 do kraja. Više sreće drugi put, šta da ti kažem. Dobro. Ajde da vidimo da li je ovo dobitna kesica. Ja se nadam da ovde ima bar jedan igrač crvene zvezde. Bili smo sada na treningu i pored nas je prošao Spajić. Mislim da sam morala da mu traži malo da mi da samopouzdanje, pošto on uvek ima sreće u ovome. Da. Zaboravila sam to da uredim. Ja mislim da je on čak i najbolji u ovoj igrici. Najbolji u igrici. Najbolji u ovoj igrici, definitivno. Ali nisam tražila njegovu podršku, tako da izgleda da ove kesice neće biti ništa. Imamo Romu. Šakter. A ovo je neki trofej. Tottenham. I to bi bilo to. Tako da ništa nije od ove kesice. Ja ću sad odavde, možda je ovo ipak srećnije. Izgleda ćemo morati opet Spaju da nagovorimo da snima sa nama. Da. Bez njega izgleda nećemo moći da sakupimo sve. Definitivno igrač koji ima najviše sreće. Sad ćemo da vidimo kako Milica napreduje. Vidim da si se malo izveštila u otvaranju tih kesica. Nije ti išla na početku. Tako je. Ali bih rekla... Pa koliko... Volimo da izvlačimo sličice, morala sam da se izveštim. E, samo da lepo pokažeš u kameru šta se nalazi tu. Još malo da iskreneš, čisto da bi videli drugari. Aha, ovako. Aha, to je San Siro. Da. Dobro poznat stadion. I često izvlačimo njihove sličice. Meni je baš ostalo u sećanju da njih često izvlačimo. Jeste. Tako smo blizu bili da nastavimo takmičenje tada u Ligi Evrope. Eto, jedina žalost je što nismo imali naše navijače, kao ni navijače Milana tada na utakmici, ali dobro. Da vidim ja šta si ti to izvukla. Nažalost, ništa ni iz ove kesice. Juventus, Milan, Inter. Pa ti si sve italijanske klubove izvukla. Da, eto. Ali ništa što nama treba. Možda sluti za ono što mi očekujemo, to je naravno da naši protivnici prvo osvoje prvenstvo, pa da igramo Ligu šampiona, možda neki italijanski klub ponovo. Da. Igrali smo sa njima i Napoli i Milan. Vidjet ćemo šta je sledeći. Sad ćemo da vidimo ovdje šta se nalazi. Ponadala sam se, ali... Da, i ja isto. Ništa. Pitanju Ajax. Sada i Manchester City. Ponovo zlatna sličica, ovo je sigurno jako vredno. Paris Saint-Germain. I ovo je Manchester City. Paris Saint-Germain, ovde se nalazi Sergio Ramos. To je Čupi, inače omiljeni igrač, tako da možda da poklonimo ovu sličicu Čupi. Ponećemo mu sutra na trening. Tako da... Nastavljamo dalje. Ovo mora biti treća sreća. U suprotnom, ne znam šta bih rekla. Ja bih rekla ponovo igrači Paris Saint-Germain. Da, PSG, tako je. Samo okreni lepo da se vidi. Eto. Ništa. Što gledam, da li ima neko bar koji igra oko nas ili nešto. To je Liverpool. Liverpool. Evo sada još malo samo da okreneš.
da. Ništa. Milice, to je tvoja treća kesica, ali da, tako? Da, treća kesica i evo, ništa. Treća sreća za mene. Odavno nisam pobedila, pa da vidimo. Ja ti želim da pobediš, bar da nešto izvučemo. Nemoguće je da od svih ovih kesica nigde se ne nalazi zvezdini igrači. I ja kažem. Bar neki duplikat da izvučemo. Da, bar duplikat, ali. Portom. Aha. Mislim da sam izvukla poslednje tri zlatne sličice. Ovo mora biti tri poena. Evo, ja ti prepuštam tri poena, ne bunim se ovo da vidim samo koje su tri poena. Poslednje tri zlatne. Imamo ovde tri, imamo ovde tri i ovo su poslednje bravo, tri zlatne. Bravo. Borjan Dragović i Eraković. Ništa ovde nije toliko bitno. Ponovo Sergio Ramos, definitivno izvukli smo čupu, moramo čupu dati Sergio Ramosa. Tako da, hoćeš li odavde, hoćeš odavde, izvoli. Ajde, ovako ćemo. Iskreno, sad mi je malo lakše kad smo izvukli tri, znači sad nam ostaje devet. Više zlatne ne moramo da skupljamo, da, sem grba. Da, sem grba, da. A grb, kako ćemo izvući, da li će to biti lako ili neće, vidjet ćemo. Ajde. Teško ćeš me stići, to je sada jasno. Evo, samo još malo ka gore da se to kamera snimi. Bayern, dobro. To je neka zlatna sličica. Zlatna sličica, ali nama trenutno... Samo još malo podigni. Da nepotrebna. Kamera, da. To je United. United. Ništa. Ništa. Ne može se ovako završiti, ajde. Idemo na četvrtu, da vidimo. Opet igrači Milana, prate nas definitivno. Možda da počnemo da skupljamo i njihovu stranu. Pa definitivno, toliko imamo da možda bismo da, i popunili možda bi do popunili, pa da. Dobro. Opet nešto što nam ništa ne znači. Manchester. Dobro, moja peta kesica, je li tako? Tvoja peta kesica. Izvoli. I posljednja za danas. Da. Vidjet ćemo. Puno sreće. Hvala, Tamara. E, da vidimo što ovdje ima. Olympique Marseille. Aha, ali to je duplikat. Duplikat, da. Duplikat. Ništa, dobit ćeš 1,5 poen zbog ovoga. Može, može, 1,5. Meni 3, tebi 1,5. Dobro. Eto. To je to. To je to. I za kraj, ajde da vidimo i ovdje poslednju ovako. Ajde, tvoja poslednja kesica. Ajde, dobro razmisli koju ćeš. Mada već sam pobedila, to nije upitno. Da, da. Inter. Pauk, grb Liverpoola. To će sigurno nekome trebati. Trebati. Opet Inter. Ništa. Ali bili smo uspešni, moramo ne, da kažem. Ne, iskreno, ja sam zadovoljna. S obzirom na neke prethodne epizode, ovo tako je tekako dobro. Prošla epizoda nam je baš onako bila da nam druga rizivanjica nije pomogla, tad ne bi ništa zalepili, tako da... Super je što smo ovaj put nekad. Dakle, kao što sam rekla, prekidemo snimanje kako bismo zalepili sličice. Vi ćete to vidjeti takođe u ovom videu. Ja se nadam da ste uživali, da i vama ide podjednako dobro kao i nama, s obzirom da smo u ovoj epizodi zaista bile fantastične. Tako, Milice? Tako je, slažem se. Ja sam prezadovoljna. Mi smo uspjele da prikupimo nove zvezdine sličice, Milice da izvuče duplikate, tako da ukoliko me nekom trebaju ove zlatne sličice koje smo izvukli, a koje nama trenutno naravno ne trebaju, javite nam se i nadam se da ćemo eto, u narednim epizodama uspjeti da popunimo sve te sličice. Koliko si rekla, falilo nam je 12? 12, sad nam fali 9. Tako 9. I naravno pozivamo vas u nedelju na rođendan Crvene zvezde, možda nas obradujete poklonom nekim, a nama bi bio trenutno baš dobar poklon neka sličica naših igrača, tako da ponesite sličice da se tada menjamo. Ćao drugari. Ćao drugari.